mogu da živim kao večita zarobljenica. Olivera, ti nisi odlična. Šta si? Ti si srpska princeza. Ne srpska. Turska rođena. Ti si, Olivera, srpska princeza. I uvek ćeš takva ostati. U turskom haremu. Ne. I ne pripadaš sami sebi. Kao što nisu pripadali ni tvoji otac, ni tvoja majka. Svi vi pripadate srpskom carstvu. Carstvo. Nikada neću moći da zaboravim Maksima. I ne treba. On je poginuo za spas Srbije. Ja za spas Srbije treba da promenim veru i da postanem sultanija. Olivera, Maksim je izvršio svoju dužnost, a ti sada treba da prihvatiš svoju. Bićeš zaštitnik carstva i zaštitnik svoje braće, Vuka i Stefana. Ja nemam ni tvoju. Ja imam majčinu snagu. Imaš. Jaka si. I svakim danom bit ćeš sve jača. Ti ćeš biti kraljica Srbije. Lepa si. I nije nikakav greh da to znaš. Da tvoje oči, tvoja kosa su tvoj mač i štit. I njega nikad neću zaboraviti. Neću se ni udati za njega. Pre ću sama sebi prekratiti život. Da. Možeš to da učiniš. Jedan potez noža. Gotovo. Ja sam izgubila i muža i svog jedinog sina, pa sviš da meni nije bilo najlakše da uzmem nož i da se ubijem i da tako skratim svoju agoniju. A onda sam pomislila, ako se ubijem, onda ću i njih da ubijem još jedan. Poginuli su kao časni srpski vitezovi, braneći srpsku zemlju, pa odakle meni pravo da sve to uništim. Jer mi Srba za umiranje više nemamo. Hoće li Srbija ikada postati objedinjena? Ne znam. Hoće li Srbija ikada postati ono što je bilo? Ne znam. Zar ti nisi odešla? Jesam, kćeri. Prihvatite ove 2 sveće.
Unesite ih i postavite kraj ikonostasa. Klekni. Neka nam Bog pomogne, da s njegovom pomoći uvek odupremo nasilju i varvarstvu. Neka ove dve sveće, ova dva voštana stupa, postavljena danas pred zimu 1389. godine u Dečanima, zadužbini Stefana Uroša III, budu zapaljene kada poslednji skidušmani budu proterani sa srpske zemlje i neka gore onoliko dugo koliko je i bilo potrebno da se naprave. Jedan dan i jednu noć. To niko ne zna. Ali mora da je negde zapisano. Inače, zašto bismo živeli?